to žena birala? Nije, ja sam. Ja i Šurak. A, dobro, dobro. Miki, Željko je rekao da ulaziš za veliki honorar. Željko se šalio. Nije, sad ću vam reći, ljudi malo preteruju s tim honorarima. Ja sam sasvim zadovoljan, nije to kao što ljudi misle i to što pišu novine, ali ja sam čovjek koji je skroman i malo ljudi to kao, znaš, kao ja, ovo, ono. Ja nisam, ja sam čovjek normalan, skroman. Da, ja taj novac koji zaradim u realitiju ne mogu zaraditi napolju. I nije napolju to tako sjajno, bajno. Kad uđu u realitiju, svi su kao milioneri, ja napolju, ovo, ono. Ništa mi napolju. Ništa mi napolju, jer mi da napolju ne bi ulazili u realiti. Može da se zaradi, naravno, i napolju, ali ne toliko. Naravno, treba ispoštovati sve, treba izdržati, ne napraviti neku glupost, incident. Hvala Bogu, savladao sam sebe i svoje neke te, kako da nazovem, bubice i uspeo sam prošle sezone. Ove sezone obećavam da će biti još bolji. Koliko si ponosan na sebe zbog prethodne sezone, jer si uspio dostigneš do samog kraja? Ponosan sam jer, mislim, nije da se nisam nadao, ja sam, mislim, vidjet ću da li ću, hoću, neću, ovo, ono, ali ovaj, lep je osjećaj. Ne samo što sam ostao do kraja, nego što kažem, nisam napravio ni jedan incident. I više sam zbog toga ponosan što nema šta da mi zameri ni supruga, ni prijatelji, ni drugovi, ni porodica, to mi je najbitnije. Tebe je čerka zapravo promenili skoro. Pa ne samo čerka, generalno ja nemam više kredita u svom životu zbog svih nekih stvari koje su mi se dešavale i u privatnom životu i u realitiju, nemam više prava na grešku jer više nisam sam i ono da kao baš me briga. Ja sam sada odgovoran za život jedan i ako sam do sada, prethodno dok sam bio sam, brukao sebe i blamirao, ne moram više, ajde da ispravim neke stvari. Znači da to dete sutra ne mora da crveni zbog tatinih nekih postupaka, tako da od mene ne možete očekivati tipa nekih incidenata, zaljubljivanja u druge žene, jer sam zadovoljan sa svojom suprugom, tako da... Ali bi nekad tvoja supruga ušla sa tobom? Ne, moja supruga to apsolutno ne zanima, ona uopšte TV ne gleda. Ne samo reality, uopšte TV žena ne pali, tako da ima obaveza u školi. Kako bi se ponašao kada bi Suzana Perović ušla? Pa vidi, da uđe Monika Belucci, ne znam ko, ne zanima me, ne interesuje me. To je moja prošlost. Verovatno tu ne bi postala ni neka komunikacija, ni na nekom onom, u prolazu nešto, ali ne verujem da bi, znaš, to je, svako ima svoju prošlost. Da, ne samo nju, nego bilo koga. Znači imam svoj život i mislim da ne može ništa da me iznenadi, niti da pomuti nešto mene ili... Miki, da li se ti to opet malo nabacio koji kilo? Jesam. Smršao sam 16 kg u zadruzi, a vratio sam sada 7. Ja sam malo jeo ponovo tih nekih proizvoda mojih od mangulice i to, ali ću sada u zadruzi ponovo, kupio sam šuškavac, te patike za trčanje i to sve. I planiram da ponovo treniram u zadruzi. Ćeš imati ponovo svoj apartmančić? Pa nije to moje, to ko se prvi izbori, to što sam ja uspeo druge da ubedim da to pripada meni, to nije moj problem, ne njihov. A ja sam čovjek u godinama. Onako ja sam tu da im pomognem, prva pomoć, kad im je loše, dođite, lezi, spavite, čeka Miki popriča s vama. Neću nikog gurnuti u problem. Ja sam svakom koji je bio u problemu u zadruzi 5, kontra savjetovao, nemoj ulaziti u vezi sa ovom, nemoj ulaziti u vezi sa ovim, nemoj da prevari ženu. Oni su sve kontra uradili. Znači, caru govorio ne treba ti Dalila, Dalili govorio ne treba ti car, Guri govorio nemoj da vara ženu. Kogod je bio u problemu, ja sam govorio za njegovo dobro, sve su kontra uradili. Ove sezone ću da im govorim sve nešto kao kontra, da vidim da će uraditi ispravne stvari. Što ste me to rekli, kako ja nisam teo da vam dam intervju? Stalno me isto pitate, ja mi sam odgovorio, žurio ta nešto. Ovi trče, znamo se 150 godina, ja kažem, mani, pusti, šta imam, ja, vi odmah, ga Miki, nešto. Voli da te čujem i hoćemo narodu da priuštimo to što ti... Sad bi ja nešto rekao, pa vi to da objaviti neću. Željko ti je Miki najviše zamerao, kaže da se spavao 10 meseci. A nije, Željko se to šali. To zato što mene ovi napadaju. Lepo, nisam ja kao Mića da mogu da budem makar, dođi Mićo, molim te. Ajde.
Ne, da ja sam mlad kao Mića, pa da mogu da ustajem na vreme, da idem da to, da sve, da plivam, da se... Ja sam stariji od njega 10 godina. Ja sam 10 godina stariji od njega i zato ja moram, meni treba odmor. On nema visok krvni pritisak, ja imam visok pritisak, ja moram malo koristiti. Meni se svi nalazi kao kod bebe, tako da znate sve. Ali Mićo, da li se slažeš, pošto mene za to... Da li sam ja aktivniji bio nego ovi što su bili za stolom, ništa ništa. Znate da je Miki pred vađeni krevi pojao 4 jaja, da. Pola kile kobasnica... Nije doručko, jeste. Ja zaboravim, ja doručko popio Coca-Colu, nisam 4 jajeta, 2 kobasice i krompirića. Tako da ću malo ovo hemoglobin i to, da, tako, ali zdrav sam. Ja mogu ja da idem, mogu. Može. Hvala, da. Mogu i ja. Kako biznis ide? Kako napreduje? Mangalice, proizvodi? Sad kad se to pričamo, to radi moj drugi oca. On je za to zadužen, u Progaru tamo. Ja sam tu više sada, pošto stalno idem, nisam promoter, radim, ja držim isto svinje, ali sam više u realitiju nego ovdje, ne mogu tome da se posvetim koliko treba, ima čovjek koji to radi, koji isto ima naravno platu, ali sam tu, u kompenzaciji sam sa tim mojim prijateljem. Hoćeš ti krenuti svoj biznis kad pa mi, ne, mene, ne, ja proizvodim svinje, a finalno to radi taj moj prijatelj, on, a ja se bavim proizvodnjom, ovo je svinja. Da. Mislim, proizvodnjom svinjom. Uzgojom. Dobro. To bi bilo. Hvala.